Rekli ste 7,5 km koliko... Staničenje Pirot, to da. Je prva deonica koja se radi. To se radi do kada dinamika? Ukupno je dinamika predviđena 1276 dana za celokupnu za celu prugu Niš-Dimitrovgrad. Postoji dinamički plan za svaku deonicu posebno, ali za nas je bitno da taj rok koji je predviđen ne bude probijen. Dobro, do Pirota taj deo kada očekujete da po dinamici ovih 7 km? Ja zaista napomen ne znam koja je to dinamika. Dobro. Mogu i to da vam dostavim. Da li će tu stati, pa će se nastaviti s proleća, pitam zbog vremenskih uslova. Nije predviđeno da se radovi prekidaju zbog vremenskih uslova u bilo kojoj situaciji, osim ako baš bude neko nevreme, pa ne može da se izađe. I danas po kiši će se raditi. U jednom trenutku, po kiši danas je bilo dilema, jer smo svi pratili vremensku prognozu da se ispoštuje početak dana. Dobro, imamo sreću, pogledajte. Kad se razvedrilo, valjda i ovo sunce znak da, projekat konačno kreće i da ćemo ga uspešno privesti kraju. Znači, predviđeno je danas se po kiši radilo. Znači, kiša nije nešto što... I ovako rade do kada? U kom smislu ovako? Ne, rekli ste 36 sati, pauza, pa onda... Pa onda idu voz, tako je. Koliko traje taj prozor? 36 sati, 36. Tako idu prozori. Znači, da. 36 sati je obustava saobraćaja, tad oni rade na trasi šta god. Dopremaju materijal, pripremaju mehanizaciju, uklanjaju kolosek. Znači, tih 36 sati izvođačima radova pruga na raspolaganju, što bi se reklo. Posle toga oni osposobe prugu, nakon toga ide poseban telegram našeg saobraćajnih službi da radovi, da vozovi mogu da saobraćaju i tako na izmenu. Izvođač je bugarska firma Trace. Jeste, izvođač je reč o konzorcijumu od tri firme, čiji je nosilac bugarska firma Trace. I očekujemo su valjda, čini mi se, i neki Italijani, šta... Ima italijanska firma, tri firme su u konzorcijumu, ali je Trace nosilac tog konzorcijuma i za sada imamo i iskustva i uveravanja da će oni uspešno da obave. Ja sam od vaših kolega sa stanice, još ovo da vas pitam. On mi je govorio termine. U posljednjih 20 godina i više stalno je neki problema. 2003. pa su neki vozovi išli, pa su brzi vozovi išli u jednom periodu u leti. Ovo je pruga, vi znate za onaj film Orient Express, tu je sniman. Ovo je jedna od najpoznatijih pruga koja povezuje Evropu sa Bliskim istokom. Tako da sa te strane je u svak slučaju interesovanje veliko i ovo je istorijski dan, ja bih rekao, za Srbiju, ali i šir. Jeste, svakako jeste. Ovo je projekat koji se bukvalno decenijama čeka, ali evo ja ću ponoviti. Pruga je izgrađena 1886. godine. Tako je. I 87. Od tada, to je skoro 140 godina, ozbiljnijih zahvata na pruzi nije bilo. I sad zamislite, poređenje da napravim. Jednu šinu, jednu prugu, njen životni vek je 25 godina. Znači, šta to znači? Posle 25 godina vi tu prugu morate da menjate. Možete da je skinete i da je stavite na neku lokalnu prugu između ono neka dva mesta, ali ne na magistralnom pravcu. Znači, posle 25 godina ta pruga bi morala da bude zamenjena. E sad vidite u 25 godina koliko je to u 140 godina, koliko je tih termina, rokova, životnih ciklusa pruge preskočeno, zapostavljeno. Znači, to je nekih, ako se ne varam, 5 ili 6 puta je ova pruga koja je danas skinuta odživela svoj radni vek. Znači, ona je 6 svojih radnih vekova obslužila i dobro je obslužila. I dobro je obslužila. Kako nije rađeno, kako je trebalo. Ajde, samo da pogledamo u budućnost, u smislu... Evo je budućnost ovde. Da pogledamo u budućnost u onom smislu. Mi smo imali... Odmah do gradilišta, slobodno. Ići ću. Da, mi smo imali ekspresne vozove, Panonija Ekspres, Simplone, Minhen, Istanbul i tako dalje. Da li će se sve to vratiti? Mi kao infrastruktura železnice Srbije smo zaduženi da stvorimo uslove za to. Da. A onda prevoznici različitih država, bilo da je reč o Srbiji, Bugarskoj ili o bilo kojoj drugoj državi, Srbija Voz kao naš prevoznik, operator u prevozu putnika, traži svoje komercijalne interese, traži svoje poslovne interese za uspostavljanje tih linija.
Znači, da bi se jedna međunarodna linija otvorila u putničkom saobraćaju, potrebno je da pre svega dva putnička prevoznika nađu zajednički interes i da postoji zajednički interes dve države, odnosno da postoji interesovanje putnika, ljudi za putovanjem na toj relaciji. Od toga zavisi uspostavljanje putničkog saobraćaja.